Kragujevca u centru novobeogradskog naselja Bežani otvorena je 1978. godine. Nalazi se u blizini crkve, a svojim izgledom savršeno se uklapa u okolni ambijent. Prostire se na površini od 1500 kvadratnih metara i spada u red manjih gradskih pijaca, a u vreme kada je otvorena slovila je za jednu od modernijih u gradu. Ponuda raznovrsnih proizvoda sasvim je dovoljna da podmiri potrebe stanovnika ovog naselja, mada im je na raspolaganju i obližnja velika pijaca u bloku 44. Pijaca na Bežaniji danas broji 74 tezge, desetak obodnih lokala za prodaju mešovite robe i dve izvanredno snabdevene mesare. Natkrivena je, a uslovi prodaje su u potpunosti prilagođeni prodavcima. Uređenje pijace izvršeno je početkom 2010. godine. Osvežena je fasada svih objekata, sanirana nadstrešnica pijačnog platoa i uređeni su prilazi pijaci. Dobar dan, dobro jutro svim gledalcima Agrokanala. Nalazimo se na pijaci na Bežanijskoj kosi. Došli smo da vidimo kakva je ponuda danas ovde. Znamo da stanovnici ovog dela Beograda uglavnom dolaze na ovu pijacu. Dosta veliki broj ide čak i na ono na Novom Beogradu u bloku 44, pa ćemo probati sada da napravimo neku paralelu, da vidimo kakva je to ponuda ovde u odnosu na pijacu u bloku i krećemo sada u obilazak. Samo ovde kod vas puno paprika, puno paradajza. Svega ima, ovo je leskovačka roba. Znači da je dobra. Ja kad god mi neko kaže iz Leskovca, znači da je dobra. Dobra, ekstra, lepa, doba. Koja je ovo paprika, da nam kažete sada, pošto se meni... Ovo je kurtovka. Meni su se sve vrste paprika izmešale sad obilazeći pijace. Kurtovka. To je sitnija, imali smo krupniju. U čemu je razlika? Pa razlika je u svega, sine. Kad ispečeš, ona bude lepa, mesnata, ne iscuri vode, nego bude meso. I koja je cena, s obzirom da je sada evo sezona? Prva klasa, a druga klasa 100 dinara. Kako ide, jel se zadovoljno prodaju? Pa, za sad nije loš. Paradajz, vidimo ovde dve vrste. Roziti je volovsko srce 150 i to je to. Ovo je, su ovo ljute papričice ovdje? Ljute papričice, da. One prave leskovačke. Prava leskovačka, ljuta, vredna. A šta je ovo u kesicama ovdje? Prava paprika naša. Prava paprika domaća, vi to pravite? Da, po te paprike pravimo to. I tako lepo bude. Je li to je vaša tezga tamo isto? Ja, pa morate nam onda kažete šta sve ima ovdje kod vas da se prebacimo. Malo je ovamo, da. Papričice, somburke, sve što vam treba. Pasulj, to sam sam htjela da pitam. Pasulj imamo isto, to sadimo dole kod nas, ima tetevac, grdištanac i to. Ili ima neki dobar recept za pasulj? Za pasulj dobar recept. Sine, imaš na razni način pasulj, ako hoćeš posni. Pa evo, na primjer, ovaj čorbasti, ovo što je uglavnom. Da. Naseckaš dosta luka, papričicu, šangarepu. Sve to, kuvati, kuvati, kuvati. Kuvati, lepo bude. Jeste. E, a moram da vas pitam, ovo? To su okrugle papričice. Kako se one upotrebljavaju? One se upotrebljavaju u ljutenicu, kiselimo u teglice i to je to. Da, odlično. Eto, svašta smo nešto naučili danas ovdje kod vas. Ljutenicu već napravljenu ovaka, ljute papričice. Vi pravite sami? Ajvar, sad idem kući da pravim ajvar, donosimo 100 kila ajvara, imamo naručeno i to je to. Naručeno već? Da. Njesto. Pa lepo je vam onda ovdje. Ja sam 17. godina pored tezgi, tako. Je li vam teško, je li vam naporno? Pa naporno si na ceo dan, kako ne. Njesto. Kada dođete ujutro na pijacu? Ujutro sam ja u 5, pa do 7. Kad počne ljudi da dolaze ovdje? E, od 7 sati krene ovi radnici koji idu i onda dalje. A popodne kada se završi radno vreme? Radno vreme, posle podne radnici isto prođu neko sa posla, mi pokupimo to i tako. Pa li imate nekoga da vam pomogne? Ne, sama je baka ovdje. Tamo rade, ko će ovo dati? Tamo rade, šalju, a ja ovdje radim da prodajem. Hvala vam puno, srećan rad vam želim. Kođe i vama. Prijetno.
ajvar recept. Da. Domaći ajvar leskovački. Ekstra klasa. Prvo se peče paprika. Je li vaša paprika domaća? Domaća, 100%. Pa se ljušti. Pa se, i onda domaćica pa se to cedi, kad preuzme. Pa se cedi, pa se cedi. Pa kad se iscedi dobro, onda se melje. Pa kad se samelje, onda se dobro izmeša. Stavi se malo eksencije, malo ulja. U šerpu, kad to sve se zapeče, onda se sipa ajvar i onda se meša. I onda se kuva. Kuva se jedno 3 sata, 3 i po, kad bude gust. Onda u vrele tegle se sipa. Mora budu i vrele tegle i da se zatvori ekstra. I onda je to to. Ne sme da se razliva. Evo vidite. Je li to ljuti, blagi? Imamo blago ljut, ekstra ljut i sladak. Imamo pinđur, ekstra ljut. Ovo jednu kašikicu pojedeš kao da si pojela 5 paprika ljuti. Samo za gurmane, verujte mi. Ali je ekstra ljut. Osim ajvara, šta možemo još da nađemo kod vas na vašoj tezgi? Imate svežu papriku, crvenu za ajvar, karfiol, plavi paradajz, kupus. I koja je cena paprika s obzirom da je evo sada sezona zimnice? 100 dinara, to je neka srednja cena. Da, da videli smo da ima od 80, 100, 120. Ne, ne od 80, ali te kreće od 80 do 100 dinara, da, to je to. Da. Kako ide prodaja? Pa da vam kažem, nešto je krenulo sad, kako su deca krenula u školu, gore, dole. Prvo stavljaju knjige i sad malo zimnicu. Da, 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 da. A jeste, malo vraćaju kredit ovaj za more, što su potrošili pare. Sad malo... Pa sve ima svoje šta da se radi. Pa jeste, i sad malo i zimnicu, red došli na nas. Da. Jel imate stalne mušterije, jel imate neko da dođe, poruči baš vaš ajvar? Im. 10 tegli, 15 tegli. Ja imam ajvar preko cele godine, imam stalne mušterije. Znamo onda da nije samo kada je sezona zimnice. Ne, imamo stalno. Beli luk, je li on domaći? Domaći je luk, 30 dinara je glavica ili 600 dinara kilo. To je to. Kukuruz? 4 za 100. Ali je ekstra. Pravi. Zadovoljni, kažu da je ove godine kukuruz baš dobro rodio, da je baš dobra godina bila. Jest, super ide, traži se i to je to. Hvala vam puno. Vidimo se ponovo. Prijatno. Danas ćemo razgovarati o jednoj visoko proteinskoj namirnici koja je gotovo zastupljena svakodnevno na našim trpezama. Reč je naime o jajima. Međutim, uvek postoje polemike kada je konzumacija istih u pitanju. S jedne strane, slovi da je to visokoproteinska, biološki punovredna namirnica, potrebna za rast, za razvoj i uopšteno u svakodnevnom funkcionisanju ljudi. Međutim, s druge strane, dugi vremenski period se polemiše o koncentraciji holesterola u konzumaciji jaja. Šta raditi u tom slučaju? Ono što je preporuka nutricionista jeste da se jaja konzumiraju u ranim jutarnjim časovima, pripremljena drugačije nego kao dosadašnji običaj naših ljudi kao masnija kajgana, već recimo na teflonu kao poširana i kao kuvana jaja. I u tom pogledu apsolutno su korisna za naš organizam. Sa druge strane, ne treba ih konzumirati u pitama i u kasnim večernjim satima. Šta je još specifično za jaje, u čemu mogu pomoći, pogotovo kod male dece, to je u prevenciji i tretiranju anemije, znači malokrvnosti, a sa druge strane, ljudi koji imaju problema sa žučnom kesom, oni apsolutno trebaju da izbjegavaju isto. Interesuje me, šta možemo kod vas sve da nađemo? Možete sve, i papriku, i crvenu, i belu baburu, i zelenu papriku, i možete tikvice, ljutu papriku, To je to što se paprike tiče. Da, odakle je proizvodnja? Proizvodnja je uglavnom leskovačka. Mm-hmm. To je, zna se odakle standardno, je paprika da. Standardno. Imate za ajvar, imate za turšiju, pa birajte što. E, sad vi nama recite, koja je za ajvar, koja je za turšiju? Koja je za salatu, koja je za punjenje? Zelene su za turšiju, ali ova nije za turšiju. Mm-hmm, drugačija je paprika za turšiju, ove su crvene za ajvar,
ove su ti za punjenje, za zamrzivač. I to je to. Ovu pečeš za zamrzivač, jedeš je svežu i za ajvar. Belog luka, ulje preko. Upravo to, upravo to. A ova ti je više za salaticu, da ručkaš salaticu svežu. I možeš da je pečeš za da se meša sa ovom, da bude šareno, čarena salata. A drugačija dolazi za turšiju. Kada će ona da stigne, evo da kažemo našim gledalcima? Stići možda za jedno 15 dana, ona za turšiju. 130 dinara, Pink Paradise. Pink, volovsko srce, ali tako? Pa to je to, ali volovsko srce ima drugačiji oblik srca, a ovo je samo običan pink. Kako ide paradajz sada, vidimo ga još uvek od vas na tezu. Dobro je, ali već ono, kuvanje sezona, to je prošlo, sad je on malo skuplji, malo je čvršći, zato što je zimski. Jeste, ali može sada da se iskoristi za sok od paradajza i da se prosto i to čuva za zimske dane? Može, ko ima dobre podrume, može da ostavi svež, onako samo na melje ga i stavi sa konzervansom i u flaš. Ako kuva, on ne mora hladno baš da bude, može špajz običan kao u našim stanovima, zato što mi imamo tople špajze, bar ja imam tako. Onda moram da ga kuvam. I komentarišemo, evo nekako već mesecima, klimatske uslove u Srbiji, leto koje je bilo dosta kišovito, onda je nastupila suša krajem, sada je evo ponovo zahladilo. Kako se to odrazilo na proizvodnju? Pa odrazilo je se na proizvodnju, umanjena je proizvodnja. Iskreno rečeno, umanjena je proizvodnja, s tim je i ponuda manja, cene odmah idu na gore, znate i sami, iz iskustva, kad odete da kupite. To je to. I za kraj, evo da kažemo cene? Pa cene su sad 100 dinara, je paradajz ovaj crveni, pink je malo skuplji, ima paprika crvena koja je malo jeftinija, 100 dinara, ova je 130, malo čvršća, koja nije baš ono za pečenje za ajvar, ova ti je 100 dinara, ova ti je 130, 50, 60, kako kad dođe. Hvala vam puno, vidimo se ponovo. Prijatno. Ja ne mogu da prođem pijacom, a da ne svratim do tezgi gde se prodaje voće i ovoga puta grožđe. Vidimo sa Oplenca, dobar dan. Dobar dan. Kako ste vi danas i kako ide prodaja grožđa? Sezona je u jeku, je li tako? Tako je, odlično. Znači, srednje onako ide, nešto ide radnim danom malo teže, vikendom malo više, ali uglavnom ide, može, može. Piše ekstra slatko. Jeste, probajte pa ćete da vidite, zaista, grožđe sa Oplenca, jedno od najboljih vrsti grožđa jeste grožđe sa Oplenca, zaista, oni su poznati, njihove plantaže su po tome poznate, to je to, šljiva vam je iz Valjeva, ona je mnogo dobra. Probajte, izuzetno slatka, ima jako dobru čar, zaista, zaista, eto. Šta se više prodaje, belo ili crno grožđe? Hamburg najviše. Hamburg najviše i on je zaista trenutno i najzastupljeniji na našem tržištu i od našeg grožđa najbolje prolazi, da. Što se tiče ostalog voća, vidimo ovdje da ima i ovog sezonskog takođe. Šta je najinteresantnije našim kupcima? Breskva još uvijek, mada je breskva na izdisaju, tako to je to. Sad trenutno, evo, kreće se sa jabukom,
i tokom cijele zime i tako to ima. Eto, to je to. Kruška, nešto kruška, eto, to je to. Hvala vam puno, prijatan rad. Videli ste kako izgleda današnja ponuda na pijaci na Bežanijskoj kosi. Ono što verujem da će najviše zanimati naše domaćice koje ovih dana pripremaju zimnicu, to je cena paprika. Na ovoj pijaci ona se kreće između 80 i 130 dinara, tako da eto da znate svi koji budete dolazili ovdje da uzimate papriku za pripremu zimnice, za pravljanje ajvara i uopšte za sve što vam je potrebno, možete da znate eto koja je cena. Ja se sada ovdje odjavljujem i vidimo se na nekoj sljedećoj lokaciji. Doviđenja!